Nevoj teme koje smo najavili nadovezuje se na aktualnu situaciju sa koronavirusom. Omiljeno novosadsko kupalište Štrand postaće prava letnja baza ovog leta svima, s obzirom na to da će mnogi godišnji odmor upravo provesti na njemu, ali ipak ima novih pravila ponašanja tamo, da držimo distancu, osnov će nam reći naš Ana. Da, kako pravila i izmene važe, Ana? Tako je, Senka Milenko, iako će ovo leto biti baza, svakako Štrand kupalište mnogim Novosađanima, ali i gostima Novog Sada, treba da poštujemo pravila kako bismo ostali bezbedni, a pritom se i rashladili i uživali u čarima leta. Naime, ovde će tokom dana moći da prisustvuje 14.400 osoba. O detaljnijim podacima, informacijama i merama zaštite i opreza razgovaramo sa Jelenom Budimčić iz Gradskog zelenila. Jelena, dobro jutro. Dobro jutro i vama. Evo, dakle, od 3. jula prema svakako savetima i Instituta za javno zdravlje Vojvodine i na kupalištima i na jezerima važi ista preporuka. Održavanje fizičke distance koliko god je to moguće, a ovde je i smanjen broj posetilaca na Štrandu. U principu mi smo od početka otvaranja kupališne sezone dobili već neke preporuke od Instituta za javno zdravlje Vojvodine u kojima smo imali jasne smernice na koji način treba da funkcionišemo, a da pritom posetioci Štranda budu bezbedni, pre svega u tom zdravstvenom smislu, i mi smo se tih preporuka pridržavali do sada. U petak su one malo proširene, ali ne značajno u odnosu na prethodni period, tako da posetioci Štranda mogu budu bezbrižni kada dolaze na Štrand, jer vodimo računa i tekako unazad i više od mesec dana da zaista boravak na plaži bude bezbedan. Ono što jeste novina jeste taj ograničen broj posetilaca u jednom danu, odnosno u jednom trenutku na plaži može istovremeno da boravi 14.400 posetilaca, pritom vodeći računa o toj fizičkoj distanci koja mora biti od 1,5 do 2 metra razdaljena od druge osobe. Na nekoliko mesta na plaži postoje dozatori za dezinfekciju ruku. Preporuka je da se građani nakon boravka u vodi istuširaju na tuševima, da se voda sa česme koja se konzumira na plaži konzumira bezkontaktno, znači bez dodirivanja usana, usnama česmu. I to su neke preporuke koje mi svakako nekoliko puta u toku dana podsjećamo naše posetioce putem razglasa i ja verujem da ćemo svi, pridržavajući se ovih mera, sačuvati zdravlje i nećemo uticati na širenje ove epidemije. Fizička distanca svakako važi kada su u pitanju ležaljke, ali i boravak u vodi. Jeste, da. I kada je u pitanju, znači, taj mobilijer i na plaži i u ugostiteljskim objektima, on mora biti isto ispoštovan do 2 metra razdaljine, takođe i prilikom boravka u vodi. Ono što je vezano za spasilačke službe, preporuka je da građani ne prilaze k spasilačkim službama, da ne dodiruju njihovu opremu, jer su to sve kontaktni predmeti koji mogu biti prenosioci zaraze, a spasioci su pre svega tu da brinu o našoj sigurnosti na plaži i mi moramo znati da i njih moramo na neki način zaštititi. Svakako da su to neke od mera koje, poštujući, zaštitit ćemo i sebe i drugi. Tako je, jeste, upravo tako. Da pomenemo i gradske parkove u kojima je takođe od petka 3. jula obavezno nošenje maske. Jeste, da, svi parkovi kojima upravlja Gradsko zelenilo, odnosno koje uređuje i brine o njima, su mesta gde Novosađani najviše vremena vole provode, pogotovo kad je ovako toplo vreme, i zbog toga je obaveza da se koriste zaštitne maske i ja verujem da će to biti ispoštovano. Na kraju krajeva nadležne inspekcijske službe su tu da prate koliko se poštuju ove mere. Hvala što ste govorili za RTV. Hvala i vama. Eto, dakle, to je bilo još jedno podsjećanje, zaista topao, lep julski dan možete upravo iskoristiti ovde na Štrandu, rashladiti se, okupati se uz poštujući sve, naravno, mere, opreza, dezinfekcije, da biste sačuvali i sebe i druge. Danas je ponedeljak i nekako već simbolično svi znate da je humanitarni ponedeljak u toku, akcija na Štrandu. Danas se prikuplja pomoć za jednu obolelu devojčicu, tako da ukoliko ste u prilici nakon poslova i da se rashladite, dođite, ugodite sebi, ali i pomozite drugima. Toliko za ovo uključenje sa Štranda. Studio. Da budemo humani danas, ali i da se pridržavamo čega. Da, lepa poruka za kraj uključenja.